kada sam želeo da konstatujem da sve ide dobro, samo nema golova, sad su me demantovali, tako da to pitanje izbacujem. Dobro je bilo. Pa dobro, dobro. Mislim, počeli smo da realizujemo nešto što smo promašivali. Opet je tu dosta onako nekih situacija gde trebamo bolje da odreagujemo u zadnjem pasu, pogotovo u nekim rešenjima. Ali dobro, to je sve normalno, pripremna periodu, malo su teške noge i sve to ima svoje. Ali generalno bitna ideja, bitno je da radimo stvari koje treniramo, da momci prihvataju sve zahteve, a rezultat kao rezultat je tu i najmanje bitan u ovom periodu. Bitno je, kažem, da napredujemo i da ispravljamo greške koje smo videli u prethodnom periodu. Ideja ne nedostaje, videli smo u prvom poluvremenu, ide lopta, pas igra dobra. Pa jeste, da, to je ono na čemu insistiramo, na čemu radimo od prvog dana, već imamo onako veliku stvar što smo dugo zajedno i onda lako je neke zahteve da prihvate, pogotovo kad su igrači talentovani kakve mi imamo. Dosta smo ovih klinaca pridodali iz omladinske škole gde oni malo osjećaju. I dobro su deca odigrala svoje. Pa dobro, da, oni imaju neku... Vidi se su talentovi. Jeste, ali vidjet ćemo, kažem, bitno je da osete malo taj seniorski fudbal i rad, pa ćemo vidjeti koliko će prostora da bude iza njih. Ova četiri, ove Nova Ilije, dobro, Kostić je, njega znamo, ali i Colić i Nikolić, danas sam baš posebno, s obzirom da ih nisam vidio, dopali su mi se. Pa da, njih trojica, imamo Vojinovića, ovog malog štopera koji igra drugo poluvreme isto. Da, Vojinović. Bonus 2004. godište. To su igrače koje smo mi procenili da mogu da nam pomognu u ovom prelaznom roku, da nadoknade odlazak ovih što nisu više sa nama. Za sad su se dobro uklopili, svi su ih prihvatili, dobro rade i nadam se da bude i sa njihove strane to još bolje. Završen prelazni rok, ništa od... Jeste. Pa nemamo više, nismo imali više prostora. Nadali smo se će Željko možda da Dimitrov da ostane, međutim normalno njemu je prioritet bilo inostranstvo. Tako da to je već završio, koliko sam obavešten, i čekam narednih 10 dana da se vrati. Ovo ostalo smo još tražili neka dva igrača ili eventualno jednog, ali nismo uspeli da realizujemo. Ovi ti igrači su otišli za neke bolje ponude. Ono što imamo, to je. Pa jeste, to je što imamo. A imamo sasvim dobro. Pa imamo, falili su nam danas Kamenović, Denis Ristov i Petrović Aleksa, koji dvojica su bolesni, Kamenović je povređen, tako da i oni kad se kompletiramo, nadam se da budu svi zdravi, da neće biti opet ovih temperatura i svega ovoga što nas je sad zadesilo sa ovom dvojicom igrača. Samo napred. Hvala.